Rusije, gde su proveli 10 dana na najvećem svetskom omladinskom forumu. Predavanja su držali najbolji svetski profesori, ali ono što je bilo iznenađenje za sve je to što je zadnji dan seminara predavanja držao i premijer Rusije Vladimir Putin. Društvo mladih umetnika RAS iz Novog Pazara vratili su se iz Rusije gde su bili na najvećem svetskom omladinskom forumu Seligeru. Njih petorice iz cele Srbije, a čak njih četvorice iz Novog Pazara, imali su tu priliku da prisustvuju najvećem seminaru na temu geopolitike. 4 grupe mladih koje su se smenjivale svakih 10 dana brojale su i do 7.000 učesnika. U zadnjoj grupi, koja je bila samo za mlade Rusije, prisustvovali su i mladi iz Srbije. Mi smo tamo predstavljali svoju zemlju, prihvaćeni smo bili veoma lepo od strane Rusa, od njihove vlade i najveće omladinske organizacije Stalj, koja broji preko 1 milion članova. To je drugi put, opet naglašavam, da sarađujemo sa njima i to je samo jedan u nizu koraka u našoj daljoj saradnji. Pre svega što se tiče finansijske podrške, to je bio Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu. Oni su nam zaista pomogli puno što se tiče celog puta. Predavanja na temu geopolitike držali su profesori iz celog sveta, a samo neki od njih su Aleksandar Panarin, Julija Jurevna Guskova, profesori sa Harvarda, ali najveće iznenađenje za sve je bilo kada je predavanja držao i premijer Rusije Vladimir Vladimirović Putin. Jako je to i interesantno i jako veliki doživljaj za nas sami, ipak smo mi još uvek mladi, imamo po 20 godina, da doživimo tako neki veliki kamp gde dolazi 7.000 ljudi u jednoj smeni. Taj kamp Seliger u stvari traje 4 nedelje. Prve 2 nedelje je internacionalna nedelja i onda 2 nedelje gde dolazi samo narod iz Ruske federacije. Mi smo bili u toj poslednjoj nedelji gde je i prisustvovao jednog dana Vladimir Putin, gde je održao i predavanje i odgovarao na pitanja omladine. Pored dobro organizovanih predavanja, dosta novih prijateljstava, svoje slobodno vreme su koristili uz takođe dobro organizovane žurke. Imali su svoja 2 javna muzička nastupa. Pune 2 godine održavamo saradnju i ovo je drugi put da prisustvujemo omladinskom forumu, kaže Nikola. Za sam kraj svega dobili su i prestižne sertifikate koji u mnogome znače, a pomoći će im i da lakše dođu do posla, kažu oni. Sva potrebna sredstva što se tiče puta do tamo i nazad finansirao je Pravni fakultet Univerziteta u Beogradu. U sredu hladno i vetrovito, maksimalna dnevna od